Miona je ušla u sukob sa Nenadom, nakon čega su odlučili da se rastanu. Reality učesnik Nenad Aleksić Ša doneo odluku da stavi tačku na odnos sa Mionom i Jovanović, te krenuo da je navodi razloge, pa je nastala nova svađa. On je nakon svađe izletao u dvorište. Hoćeš da raskineš, pitala je Miona. Da, saslušaj, 6 meseci si me vređala na mrtvo ni za šta. Potrčko sam ti, titram ti. Ljubiš se kad ti se ljubi i maziš kad ti se mazi. Jel te ne radim, govorio Ša. Kako ti izdržiš? Ja sam pristala jer si ti rekao. Ja ne bežim ni od čega, ne plašim se jer neću ništa da uradim. Ti si meni rekao da se tresam u izolaciji jer je on sa Majom ceo dan, rekla je Miona. Izgubit ćeš me svojim ponašanjem. Ti sve lažeš, govorio je reper. Ma nosi se bre u 3 lepe. Ako odeš na svadbu, tere se u krsatim ponašanjem. Rešili smo, ostavio si me, dodale ona. Tokom današnjeg dana Miona i Jovanović doživele veliki stres zbog pretnji koje je uputio Nenad Aleksić Ša, nakon što je veliki šef obavestio sve o tome da će se ona udati za Stanislava Krofaka u subotu. Iako je na kraju bila srećna jer je Ša dozvolio da se uda za bivšeg dečka, Miona je legla u krevet jer se slošala stresa, pa se poželila takmičarima. Nije mi dobro, pod stresu sam.